Tek sada kada smo uradili ove osnovne postavke možemo konačno da krenemo na uređivanje boja. Uređivanje boja pada u oblast koja se zove dizajn. Prva glavna stvar kada je u pitanju dizajn glasi doslednost ili kako neki kažu konzistentnost. Doslednost znači da sada kada urediš ovu paletu boja, tu paletu boja treba da koristiš svuda. I za logo, i na sajtu, i na društvenim mrežama, i na YouTube kanalu, i na landing stranicama, i u lead magnetima koje praviš, u vizuali, u thumbnail sličicama za YouTube, u email marketingu, dakle svuda treba da koristiš tu istu paletu boja. Na taj način omogućiš svojoj publici da te što pre i što lakše prepozna, da prepozna tebe, tvoj brand, tvoju firmu i tvoj rad. Naprimjer, ako koristiš neku crno-žutu kombinaciju i kada neko vidi tvoju objavu na društvenim mrežama ili video na YouTube kanalu sa tom crno-žutom kombinacijom, odmah će moći da kaže, aha, to je onaj čovek ili onaj brand ili ona firma koja radi to i to, hajde da vidim šta ima novo da mi ponudi. Druga vrlo bitna stvar kada je u pitanju dizajn, ali ne samo dizajn, već i kreiranje bilo kakvog sadržaja glasi jednostavnost. Moja parola glasi savršenstvo leži u jednostavnost. Dakle, treba da se trudiš da sve što radiš, radiš što jednostavnije. Treba da praviš šablone za sve i onda samo promeniš sadržaj u tim šablonima. Na taj način ćeš mnogo da ubrzaš i da olakšaš svoj rad. Kada je u pitanju paleta boja, treba da se odredi jedna ili najviše dve boje koje će biti centralne boje tvog brenda. Dakle, jedna ili najviše dve. I te dve boje u kombinaciji sa crnom i belom omogućuju da napraviš bilo kakav dizajn. Kada je u pitanju jednostavnost u uređivanju boja ovde na sajtu, jedan od primjera jednostavnosti jeste da postavimo istu boju za body, to je ova siva boja okolo, i za content, odnosno sadržaja, to je ova bela boja. Tako da ceo sajt ima samo jednu boju pozadine. Idemo sada da vidimo kako se ovde postavljaju boje u ovu paletu boja. Svaku od ovih boja koja je postavljena ovde po defaultu možeš da izbrišeš, da promeniš ili da ubaciš novu. Boja se briše tako što staviš kursor miša ovde i klikneš na X i potvrdiš na OK. I sada smo izbrisali tu boju. A boja se dodaje tako što se klikne ovde na plus, zatim ovde na ovaj krug i ovde se doda nova boja. I naravno kada se to uradi uvek treba kliknuti ovde na publish da sačuvamo promene. Sada prvo treba da odradimo boju pozadine sajta, to je ova opcija body, to je ova siva boja ovde. Ova siva boja je suviše bleda, treba nam neka samo malo jača siva boja da bi se dobio veći kontrast sa belom bojom. I kada budemo postavili i ovaj content, odnosno sadržaj u toj sivoj boji, onda ćemo moći da istaknemo neki deo teksta pomoću bele pozadine, jer će onda imati bolji kontrast bela sa tom sivom. Prvo što treba da znaš kada su u pitanju boje jeste da svaka boja ima šestocifreni HTML kod. Kada kliknemo recimo ovde na belu boju, vidimo da bela boja ima 6 puta slovo F i to je taj šestocifreni HTML kod za belu boju. Naprimjer, crna boja ima 6 puta 0. Dakle, zapamti, ovo bela je 6 puta F, a crna je 6 puta 0. Idemo sada da uređujemo boje. Onu prvu crnu boju koja je bila ovde prva sa leve strane sam izbrisao jer mi je nešto zabagovala sajt, tako da možeš i ti to da uradiš za svaki slučaj, tako što staviš kursor miša ovde i klikneš na X. I kada izbrišeš tu prvu crnu boju, ostaće ovih 5 boja i prva će biti ova tamno siva. Sada idemo da dodamo novu boju koju ćemo da koristimo kao sivu boju za pozadinu sajta, odnosno za ovo body. Kliknemo ovde na plus, zatim se pojavlja ovaj prazni krug i kliknemo ovde ponovo na taj prazni krug. I sada ovde treba da u donjem polju unesemo šifru za tu sivu boju. Predlažem ti da uneseš ovu šifru F5, F6, F7. I to je dobra siva boja za pozadinu. Zatim možemo da promenimo ime te boje i ja volim da za to ime koristim istu ovu šifru. Dakle, kliknem dva puta ovde na šifru, kopiram je tako što na tastaturi držim stisnuto CTRL i kliknem na slovo C. I sada da bismo promenili naziv moramo da kliknemo na ovaj katanac i da potvrdimo ovde na OK. Sada selektujemo ovde ovaj tekst i nalepimo onaj kod koji smo kopirali tako što na tastaturi držimo stisnuto dugme CTRL i kliknemo na slovo V. Dakle, to će biti naziv te boje. I kliknemo sa strane. I evo sada smo dodali tu novu boju i kada stavimo kursor miša vidimo šifru te boje. To je ovaj naziv koji smo uneli. A kada kliknemo na samu boju vidimo i šifru i naziv. Kliknemo sa strane. I kliknemo ovde na publish.
zaboraviš da bismo sačuvali promene. Sada idemo da tu boju koju smo napravili, F5, F6, F7, postavimo kao boju pozadine sajta, to je opcija body, kliknemo ovde i ovde gde piše background, kliknemo na ovaj krug da izaberemo boju i sada izabiramo tu boju koju smo postavili, a to je ova F5, F6, F7, kliknemo tu i sada se promenila ova boja pozadine, kliknemo sa strane i kliknemo publish. I sada smo dobili tu sivu boju koja ima dovoljan kontrast sa ovom belom bojom. Sada ćemo da promenimo i ovu boju pozadine teksta, a to je content, odnosno sadržaj, i da postavimo istu ovu sivu boju. Dakle, prvo zatvorimo ovde na body i idemo ovde na content. Kliknemo na ovaj trouglić i idemo na ovu opciju background, kliknemo tu i opet izaberemo ovu poslednju boju koju smo dodali i evo sada je i taj content, odnosno sadržaj, i body, odnosno telo, iste boje. Kliknemo sa strane i kliknemo publish i ovde zatvorimo ovo na content. I evo ovde vidimo da ova siva boja ima dovoljan kontrast sa belom bojom, tako da možemo da istaknemo neki deo teksta koji imamo na stranici. I kako ćemo sada to da uradimo da bismo odmah videli tu razliku? Ovde zatvorimo ovo na X, idemo na All Pages, izaberemo ovu stranicu, kliknemo na Edit, kliknemo ovde na X. I sada recimo želimo da ovaj tekst ovde ima belu pozadinu, kliknemo na taj tekst, ovde sa desne strane kliknemo na ovaj trouglić za boje. Ova prva opcija je za boju teksta, a ova druga opcija je za boju pozadine i tu izaberemo ovu belu boju. I evo sada se taj tekst uokvirio belom bojom, kliknemo na Update i kliknemo na Preview, pa zatim na Preview New Tab. I evo sada taj tekst smo istakli tako što smo stavili belu pozadinu, a ta bela pozadina ima dovoljan kontrast sa ovom sivom pozadinom cijele stranice. Zbog toga smo stavili tu sivu pozadinu. Vratimo se na ovu karticu gde smo uređivali stranicu i zatvorimo tu karticu, a zatim na ovoj stranici kliknemo na Customize i ponovo ovde na Colors. Sada idemo da dodamo crnu boju umjesto ove sive. Kliknemo ovde na tu boju, kliknemo dva puta na ovu šifru i unesemo 6x0. Zatim kliknemo na ovaj katanac, ovde OK i kao naziv selektujemo ovu boju i ukucamo 6x0. Kliknemo sa strane i kliknemo Publish. Sada ovde imamo dve sive boje koje nam nisu potrebne jer smo postavili ovu sivu boju kao pozadinu. Zato stavimo kursor miša ovde, kliknemo na X i kliknemo na OK da obrišemo tu boju, a zatim i ovu sledeću, X, OK, kliknemo na Publish. Sada ovde imamo crnu boju koja ima oznaku 6.0 i imamo belu boju koju ćemo da promenimo naziv tako što kliknemo ovde, kliknemo na katanac, OK, i ovde umjesto ovoga selektujemo i ukucamo 6 puta slovo F, kliknemo sa strane, kliknemo Publish. Dakle, imamo crnu boju sa 6.0 i belu boju sa 6 slova F i imamo ovu boju pozadine koju smo izabrali, koja ima oznaku F5, F6, F7. I sada ćemo da obrišemo i ovu plavu boju tako što kliknemo na X i na OK i zatim na Publish. Kada smo ovde promenili naziv ove bele boje u ovo 6x F, automatski se izgubila ova bela pozadina ovde na stranici jer je ona imala onaj drugi naziv. To sada nije bitno jer to uvek možemo da promenimo kada odemo da uređujemo tu stranicu. Sada dolazi ono najbitnije, a to je da izaberemo glavnu boju našeg brenda. Moj savjet je da to bude neka plava boja, zato što u psihologiji plava boja predstavlja sigurnost. Također se i linkovi najčešće označavaju plavom bojom, baš zato što plava boja predstavlja sigurnost, tako da posetilac sajta kada vidi link sa plavom bojom, lakše će da klikne na njega nego ako taj link bude neke druge boje. Kada kliknemo ovde na ovu boju pozadine koju smo izabrali, F5, F6, F7, vidimo da je ona u okviru palete plave boje. I možemo sada da kliknemo i da držimo levi taster miša na ovaj kružić i da prevučemo kružić skroz do kraja i dobit ćemo plavu boju koja je kompatibilna sa tom bojom pozadine. I ona ima ovu šifru 0080FF. I sada možemo da iskoristimo tu plavu boju kao glavnu boju za naš brand. Kliknemo dva puta ovde i kopiramo tako što stisnemo CTRL i kliknemo na slovo C na tastaturi, a zatim ovde ponovo ukucamo ovu istu šifru F5, F6, F7 i kliknemo sa strane i kliknemo Publish. Dakle, iskopirali smo HTML kod te plave boje i sada idemo ovde na plus da dodamo tu novu boju. A zatim ovde na prazan krug, kliknemo u donje polje i nalepimo kod tako što stisnemo CTRL i kliknemo na slovo V. Zatim kliknemo na katanac, OK, selektujemo naziv i ponovo CTRL V da sačuvamo taj naziv, kliknemo sa strane i kliknemo Publish. I sada smo dobili tu plavu boju kao glavnu boju našeg brenda. Bitno je da ta plava boja ne bude previše svetla, zato da može da se kombinuje
kombinuje sa belom bojom teksta. Evo, probat ćemo sada da ubacimo tu plavu boju kao pozadinu ove primarne navigacije. Dakle, idemo na ovu opciju Primary Navigation, kliknemo na trouglić i ovde pod opcijom Navigation Background kliknemo na ovu belu i selektujemo ovu plavu. Kliknemo sa strane. A sada kao Navigation Text kliknemo ovde i izaberemo ovu belu boju. To isto uradimo i ovde i ovde. I sada smo dobili belu boju teksta na plavoj pozadini i kao što vidimo kontrast je sasvim dobar, tako da možemo ovu plavu boju da koristimo kao glavnu boju našeg brenda. Ovde kliknemo na ovaj trouglić i kliknemo na Publish. Sada tu istu plavu boju možemo da postavimo kao boju dugmeta. Idemo ovde na Buttons, Background i izaberemo tu plavu boju. I evo dugme je promenilo boju. Kliknemo sa strane i kliknemo Publish. Dugme ima takozvanu hover opciju, a to znači kad se pređe kursorom miša da promeni boju. Pošto smo stavili sivu pozadinu, najbolje je da kada se pređe kursorom miša postavimo da boja dugmeta bude bela, a boja teksta da bude crna ili ova plava. Dakle, ovde kada stavimo kursor miša, vidjet ćemo opciju Choose Hover Color, kliknemo tu i izaberemo ovu belu boju. I evo sada kada pređemo kursorom miša preko dugmeta, pojavljuje se ta bela boja. Kliknemo sa strane. Sada idemo na tekst, tekst je po defaultu bele boje, a sada na hover opciji kliknemo recimo na plavu boju i sada vidimo kako to izgleda kada pređemo kursorom miša. Kliknemo sa strane i kliknemo Publish. Ovde zatvorimo ovu opciju Buttons, sada idemo na opciju Content i sada treba da izaberemo boju linka. Ovde dole imamo jedan linkovani tekst i sada ćemo i kao boju linka da izaberemo tu istu plavu boju. Kliknemo ovde, kliknemo na tu plavu boju i evo sada je link dobio plavu boju. Link takođe ima opciju Hover, dakle kad se pređe kursorom miša da promeni boju, ali pošto smo stavili tamo da imamo tu opciju kada se pređe kursorom miša da link postane podvučen, onda ne moramo da menjamo sada i boju. Dovoljno je ovako jer se ovo dovoljno odvaja od teksta vizualno. Zatvorimo ovo Content i kliknemo na Publish. Na kraju nam ostaje još samo jedna stvar, a to je boja teksta. I sada ovde kad kliknemo na Body, tu imamo tekst, ali to nije taj tekst koji mi želimo da uređujemo, jer Body je cijelo telo sajta, a u tom telu sajta nemamo tekst. Zato idemo na ovu opciju Content, odnosno sadržaj. I u toj opciji Content uređujemo tekst. Kliknemo ovde na tekst i izaberemo ovu crnu boju. Dakle, moj predlog je da tekst bude crne boje. Neki rade i druge varijante, na primjer ako je bela pozadina stranice, onda stavljaju šifru 6-3 umjesto 6-0 i onda nije crna boja, nego je malo svetlija, kao tamno siva. Ali ako stavimo ovu sivu pozadinu, najbolje je da tekst bude čista crna boja, znači 6-0. I to stavljamo svuda kada je u pitanju ovde tekst, znači content naslov, kliknemo na crnu, zatim idu ovde naslovi od H1 do 6 i na svim tim opcijama izaberemo crnu boju. Scrollujemo gore, zatvorimo ovaj sadržaj, imamo ovde forme, i tu sad isto možemo da stavimo da tekst bude crne boje. Zatvorimo forme i ovdje su oni widgeti i footer bar koji smo uklonili sa stranice, tako da tu sada ne moramo da menjamo boje. I na kraju kliknemo na Publish. Postoji još jedna opcija koju nisam do sad pomenuo u vezi uređivanja ovog menija, odnosno primarne navigacije. Sada sam ubacio još jednu stranicu da bismo vidjeli tu opciju. Idem ovde na Primary Navigation i sada ovde u opcijama pozadina navigacije stavili smo ovu plavu boju, a ovde imamo opciju Hover Color i tu sam stavio belu boju. I sada ovde kada se stavi kursor miša na ovu sljedeću stranicu, pojavljuje se bela boja pozadine kao hover boja. A ova treća opcija je ovde da izaberemo boju trenutno otvorene stranice. I sada ovo je trenutno otvorena ova stranica, sample page, i tu sam stavio da bude ista boja kao i boja pozadine. Druga opcija je da tu ostavimo onu boju koja je boja zaglavlja, a da za tekst stavimo belu boju. I onda će se ovako pojavljivati ova druga stranica sa hover efektom, a ova otvorena stranica će ostati ista boja pozadine kao i cela ova primarna navigacija. Dakle, to je stvar ličnog izbora šta se kome više sviđa. Dakle, da ponovim, ako hoćemo da ova trenutno otvorena stranica ima drugu boju, to je ova treća opcija ovde, tu menjamo boju pozadine, a ovde menjamo boju teksta. I onda dobijamo tu opciju da je trenutno otvorena stranica sive boje, a ova stranica koja nije otvorena je ima beli haver. I sada kad kliknemo na tu stranicu, sada ta proba je trenutno otvorena stranica i ona ima ovu sivu pozadinu, a ova druga ima ovaj beli hover efekt. Dakle, izaberi šta ti se sviđa. I naravno, kad uradimo promjene, kliknemo na Publish i ovde zatvorimo ovu opciju.
Dakle, kao što sam rekao, savršenstvo leži u jednostavnosti. I zato je dobro da imamo jednu ili najviše dve boje kao osnovne boje našeg brenda. U ovom slučaju iskoristili smo tu jednu plavu boju kao osnovnu boju našeg brenda i za ovu primarnu navigaciju, i za dugme, i za link. I sve se sasvim dobro vidi na ovoj sivoj pozadini, a takođe je bitno da se i bela boja dobro vidi na plavoj pozadini. Tako da sada ovu plavu boju možemo da koristimo kada pravimo naš logo, a takođe i za pravljenje vizuala za društvene mreže. I primenili smo onaj sistem jednostavnosti, dakle imamo samo četiri boje ovde, a to su crna, bela, siva i plava. I na kraju, kada smo uredili ovu paletu boja, ono što treba da uradimo jeste da sačuvamo te boje, tako da možemo uvek da ih koristimo, na primjer kada pravimo logo ili kada pravimo neke vizuale, najčešće u programu Canva. Najbolji način da se sačuvaju ti linkovi jeste da se instalira ova Google aplikacija, odnosno dodatak koji se zove Sticky Notes, i ona se pojavljuje ovdje. I u taj Sticky Notes ubacimo šifre ove palete boja, tako da nam uvek bude pri ruci i kad radimo u Canvi, da možemo da otvorimo i da iskopiramo tu boju. Otvorimo taj sticky notes i ovde možemo da ukucamo šifre ove četiri boje i da nam uvijek tu budu pri ruci, da možemo da ih iskopiramo. Toliko u ovom malo dužem videu o uređivanju boja na sajtu. Video je bio duži zato što sam napomenuo neke vrlo bitne stvari u vezi dizajna i u vezi uređivanja samog sajta. Thank you.